Mahovina. Kolač koji liči na mahovinu. 3000 dinara za mahovinu. Mahovina. Mahovina kolač koji liči na mahovinu. Zelani kolač. 3000 dinara za mahovinu. Mogu reći da je Mercedes dosta popularan u Koreji. Ali današnji epizoda nema nikakve veze sa Mercedesom. Idemo u restoran koji je skriven. Lokacija je toliko lepa i toliko skrivena, a ljudi koji znaju za nju se vraćaju stalno u nju. Elis tako važi za jednu od najlepših lokacija u Seulu. Moramo proći kroz labirint ovih pijaca i uličica malih. Mi smo već jednom pokušali da uđemo u taj restoran, međutim nismo uspeli. Da. To je bilo one epizode kada smo pronašli ljude sa Balkana, ako se sećate. Sada idemo na drugi pokušaj, znači ne možemo da odemo iz Seula da ne pokušamo još jednom. Tačno. Nažalost, ostajemo još samo nekoliko dana u Seulu i sad bukvalno krpimo sve stvari koje još nismo uradili, jer hteli smo, ali nećemo stići sve, nema šanse. Isto tako zbudljiv dan, ali dosta i tužan. Ne. Što se više bližimo kraju, to smo više tužniji. Kome će više faliti Koreja, meni ili tebi? Meni 100%, zašto ja se više ovde uklapam. Samo pogledajte ulice, znači gde se mi nalazimo. A zamisli Goco da nam je neko objasnio gde je ovaj restoran i bez navigacije da ga nađem, da li bi ga našao? Nema šanse, nema šanse. Jedva ga nađem s navigacijom. I to, nađem ga zašto znam po slikama kako izgleda, inače ne bi ga našla. Ajde, koliki red, Goco. A, ne. Ćemo čekat? Čekaću. Čekaću ceo dan. Ceo dan. Ne znam koji je toliki hajp, gledajte. Ne znam. Ajde, možda je stvarno toliko dobro. Možda. Kakav ulaz, a? Ajo, dobro izgleda, Goco. Jako dobro, ja. Ajo. Znači, ovo je put do WC-a. Znači, moj smisao šta je kafice danas promenio. 3000 dinara smo platili, ovo što ćemo sad... 3000? 3300. Ne. 7000 dinara. Nije, bre. Da. Ne, 308.000. 308.000? Opa, to je jeftino onda. Ma šta je jeftino, 3000 dinara na kafice? Ja mislila 8000 dinara. Ma, ti si trebala da platiš 8000 dinara. Do, ja sam bila ubeđena da je 8000 dinara. Ti niste, normalno. Zašto one... Nemaju ni konobare. Znači, dobiješ ovo što vibrira. I onda ideš sam po sebi i donesi. Druga torta će doći malo kasnije. Rekli su da možemo da jedemo dekoraciju i sve. Znači, ljudi nisu spremni za ovaj reveal šta mi jedemo. Ajde. Jedemo mahovinu, ljudi. Pa tu se sve jede. Oh my god. Znači, mene utrnali, ono ga nećemo iš idat. Može. Ajde, prvo probamo kamen, Goco. Šta je to? Šećera? Kao piškota, ali jako fluffy. Jedemo mahovinu u kafiću. Za 3000 dinara. A? Škako je dobro. Je, uklapa se u ambijent ta torta. 8,5/10. Stvarno? Daj, oči ja, nemoj, ne. Šta ne? Oči ja. Želim provam ovu travčicu. Ok, trava je. To je bukvalno trava. Da. Gdje ovo dijelke. O, najbolja mahovina koju sam jela beljivu. 9. Oooo. Sad ti idi. Ovako inače pišti kad zvoni. Evo, trva mi nova Goca skroz. Ovo je torta koju sam ja naručila. Znaš kako je vruća? To je sufle. To nisam očekivao da je vruće. Da, sigurno su? Ne znam, ja ću to da uradim. Umiriš jako dobro. Aja, sufle s jagodom. Aja, ovo je tako sočno. Tako je dobro. Znači, 9,5/10. Bolje od mahovine. Bolje od mahovine. Probaj. Ali uzmi s jagodom. Baš dobro. Znači, tekstura je toliko dobra.
Onako prava, brat, torta. Ne znam ni kako bi opisao, ovo je onako nekako sočno, onako malo gnjecalo čak. Neko piškota, ali onako jako lijepo natopljena. Ne znam koji mi je bolji, mislim da mi je ovaj malo bolji. To je ali moj. Ali oba su mi 9.10. To je moj. Ajmo guc. Ali... Koliko još kafića nismo obišli gocu. Ajoj, znači Seul ima toliko, joj nismo išli u WC. Goca obožava da bleje u kafićima i njoj je Koreja ono, Koreja bukvalno ono mesto gde ideš iz kafića u kafić. Većina naših klipova su, restoran gde ideš sneg, restoran gde je ovo, da, kafić da. Gde je ovo, kafić s kjerovima, kafić s ovim. Tako. Što je najgore, nismo ih se obišli. Da. Goca voli kafiće, a ja obožavam umetničke izložbe. Generalno bilo kakve izložbe. Šta god je nešto čudno i ima se pogleda, ja sam tamo. Wow. Šta je ovo, guc? Ne znam. Ovo je kao ona patka sa moj brate oktopus s planeta. Ekstra laki. Laki dajs. Ovo je kao 3D. Wow. Iskreno zbunjuje me ovo, ne znam šta je. Ja pročitam, evo ima ops. Fali mu jedna noga. Znači, ovo je priča o tim nekim karakterima i kako oni traže svoju sreću, sad vas ne dajim, ali kao cijela priča je o sreći. Cijela priča je o sreći i kako ti možeš da stvaraš svoju sreću. Sviđa mi se. Haos kao koncept, kako je sve započelo. Znači, on je oktopus sa 7 nogu, baš dobra fora. Napustila ga je noga. Hvala. Legend, aha. Cijela priča se vrti oko toga da u svemu vidiš nešto dobro. I ko zna zašto si imao sreće što ti se nešto desilo? Ukratko, prihvati sve. Kako je dobra priča, bret. Nice. Simple, ali brutalno. Bili smo u prodavnici, dobili smo neke stvari za dž. Neka sveskica. Neka sveskica, ne znam šta je, sad ću da vidim. Rekli smo koji zapratimo na Instagramu da ćemo dobiti poklon. No. Aha, to je art book, ja mislim. A, pa to je ono što je bilo tamo, da. Nice. Znači, to je neki novi umetnik koji je sad tek započeo priču, znači ima nešto 300 followera na Instagramu. Bukvo, mi smo pre dva dana ovdje prolazili, vidjeli smo kako otvaraju, tako da baš mi je uzbudljio da smo mi jedni od prvih koji smo ih supportali. Kupio sam neke stikere i neke stvari koje smo se svidjeli. Baš mi se sviđa. Tako kao što je Koreja država za gocu zbog silnih kafića i restorana, Koreja je moja država jer toliko ima izložbe i toliko ima umetnosti svuda, ono. Na svakom ćošku možeš naći neku izložbu, a to je ono meni gorivo za dušu. Art ili fart? E, da, nismo rekli. Art ili fart? Art. Baš je onako ostavio utisak na mene. Dobra je priča, ja. Da, da. Kao oktopus koji je izgubio osmu nogu i on to vidi kao dobru stvar, sad ima 7 nogu i to je kao 7 je njegov sretan broj. Mislim da u Koreji isto 7 srećan broj. Ima 7 članova BTS-a. Mora bi da je to to. Evo čemu sam pričao. 20 metara dalje, sledeća galerija. Sve za džabu ulaz. Ako hoćeš, podržiš umetnik, ako nećeš, ideš dalje. Predivno. Sad se nalazimo u Insadongu, to mi je jedan od domiljenih delova Seula. I sva šta tu ima zanimljivo se vidi, ali smo mi došli zbog jedne specifične stvari. Shopping. Da kupimo svima suvenire, tako? Da. Evo jedna takva prodavnica. Za sada smo kupili djeci i mami. I, to I je moja to. Babi. Tvoje babi i to je to, ja mislim. Ovo mi dele kao će naći ovdje nešto za tato. Ima sada te slikara. Da mu kupim jednu čudnu četkicu. Kraljica Elizabeta je ovdje bila. Da, i stavio se cvijet kod nje, zato što je... Ne, ajmo. Osim što ime četkice imaju razne pečete, znači ovdje u Koreji, ja mislim da je u Japanu, puno ljudi imaju kao lične pečete. Četkice je baš bilo puno. Mnogo su bile lijepe, neki su baš bile skupe. Ja sam uzao neku srednju normalnu za tatu. Tako da tatu smo skinuli sa spiska. Da, gledajte ove četke, ljudi. Oh my god. Šta ovi ljudi slikaju, brat? Znači, tako bi volio da uzem svaki ovako random nekog lika koga ne zna uopšte. Za poklon, za suvenir. Sleeping foreigners. Sleeping foreigners. Handsome. Oni imaju listu kao šta piše na engleskom. Nemoj reći šta je ono. Neću reći, dobro. Neki se misle kad stave na glavu. Svi ovi prasići su im neki kao simboli. Na leđima im naš piše različito. Znači ova prasa, ako držiš u tvojoj kancelariji imat ćeš mnogo više sreće s parama. Svaki sad treba puno para da potroši zbog kuće i cele. I cijelog procesa gradnje, tako da treba ćemo ovo svinče. 20 minuta kasnije. Znači, kupovanje suvenira je najgora stvar ikada. Ne znam ni sam šta bi sebi uzela, ne drugima. Obešli smo svi ovih 5 spratova i našli smo možda za samo 4 ljudi. Tako cool, bre, to želim nama da ostavim. Znači, bre, dobro. Komadi, šta smo uzeli tetki tiči.
pošto stvarno su pomogli i kupe nas je na aerodromu i bili smo kod njih u Beču par dana. Pogledajte kako je fancy kutija. Unutra, unutra imamo tradicionalnu kutiju. Toliko je moćan poklon. Obično se skinemo etikete. Mi je možda čak i najbolji poklon koji smo kupili gosti. Treba nositi sve prethodno kupljene poklone. Da. Jel moguće si uzao ovu masku, vrat? Za spavanje, da. Ja sam džentlmen za gocom, ali ne uvek. Kad smo u metrou, ja ako prvi sedem, ja ne ustanem njoj da ona sedi. A kad se nose stvari, ja uvek nosim stvari. Evo, čisto diš. Gledaj da držiš torbu. Oh. Kako meni Dario daje torbu? Dobro. Ali teška je sve, da ne? Pa, onako. Aj, nosi 15 minuta, malo snijemo za klip. Ajde. Okej, neću. Ajde, nosiš torbu dok se ne umoriš. Ajde. Ali smiješno izgledaš. Znaš kako smiješno izgledaš? Već od mene, ne? Da, bukvalno kao oni džaci, prvaci. Je teška, ja skidam. Već od ustaješ. Kašlješ, umire. Hoćemo onaj Michelin star. Znači, ja što ko želim. Želiš? Jako želim, ali ja sam htio da završimo drugu epizodu ulične hrane u Koreji. Ali taj restoran je tako dobar god, znači toliko želim u njega i rao. Savršen je. Goce je toliko puta bila u ovoj prodavnici, ja više ne mogu da idem s njom. Ti i tvoje šminke i skincare routines. Obožavam. Ovo sam kupila Mili i sebi, tako da, mislim, drugo sam kupila sebi. Znam sam rekao da ćemo snimati uličnu hranu i sve to. Dobro. Ali bolje da ostavimo ta druga epizoda da moramo opet doći u Koreju, a da idemo u ovaj restoran. Ona Michelin, da, ja se slažem. Slažeš se? 100%. One last time. Dva dumplings, jedne nudle. Kad se budemo vratili u Koreju, ovo je prvo mesto na koje ćemo ići, definitivno. Ali ovo je baš ono prava domaća hrana. Ja, malo mi je muka, previše se pojao. Meni krenulo se vraćaš, to moja baba kaže, mogu dobrovati. Ladno su stavili rotaciju na reklamu, pa ja ću se ubit, brate, gledam šta je ovo. Već sam spominjao koliko su im čisti WC-i. Ovo mi se isto jako sviđa skoro. U svakom WC-u imate kao 100. I tu možete da presvučite svoju bebu, ako je odradila pupu pipu. Drugači, može se zamijeni pelena ovde. I ovo ima u većini WC-a.